Od danas pa do petka u vremenskom intervalu od 7 do 15 časova u krugu Vojne fabrike Sloboda specijalizovane deminerske jedinice uništavaće neeksplodirana ubojita sredstva. Naša koleginica Milena Sokić razgovarala je sa meštanima koji žive u blizini te kompanije i evo šta je zabeležila. Upravo ovom jezdinskom kotlinom prošlog juna začula se detonacija iz kompanije Sloboda i negde iza ponoći uznemirila i digla na noge čitav grad na Moravi. A danas za eksplozivnim napravama po ko zna koji put tragaju demineri koji uništavaju neeksplozivna ubojita sredstva. Dragica Luković iz Jezdine oduvek živi neposredno blizu fabrike i kaže da joj dolazak deminera uliva sigurnost. Znači i kad se čuje ovaj zvuk petarde da neko baci, ne osjeća se čovek, ovaj, ipak izađeš uvek, ali ako čuješ da dolaze oni već i da se tu nešto radi, znači da se misli o stanovništvu i da se vodi briga, da je ipak sigurnije. I ja se osjećam sigurnije lično, eto, ja sam se rodila ovde i živim toliko godina, znači osjeća se čovek sigurnije i vodi se računa, znači apsolutno o stanovništvu. To koliko ima gore, na primjer, nekih par kilometara, se osjeća se bezbednije kad ti ljudi dođu i pronađu te naprave koje nisu eksplodirale. I bolje je to da oni pronađu nego da dođe neko od meštana i slučajno pronađe ili nestručni rukovanje napravi neku tragediju. Kad se nadate u dvorištu da nađete nešto pa ne znate šta je, mislim iskreno rečeno. Svega je bilo. Svega. Sad vidjet ćemo šta će biti dalje. Ali prosto kad nešto zapuca napolju, mi očekujemo, odmah izlazimo napolje da vidimo šta se dešava, da nije sloboda ponovo. I najstariji meštani Pridvorice i Jezdine, koji su čitav radni vek proveli u Slobodi, ističu značaj dolaska stručnih ljudi na teren. Radio sam 40 godina u Slobodi. Trebalo bi da provere stručni ljudi. To ja se toliko ne plašim, ali nije baš sve jedno. Pa može u principu da se nađe svukuda oko nas, jer blizu smo fabrike tu. Trebaju to ljudi da dođu da ispitaju, to je važno. Inače, prošlog juna za samo dve nedelje dogodila su se dva akcidenta u vojnim magacinima kompanije Sloboda, ali na svu sreću lakše su povređena tri radnika i zabeležena je veća materijalna šteta na obližnjim stambenim objektima.